zašto si ovo uradila? Imali smo dogovor. Pusti mi ruku, čuješ? Izvini, molim te, izvini, ali poludela sam. Mara se naljutila. Šta se s tobom desilo? Ja sam Momčil Adžić, novinar Dnevnog lista Sada i hteo bih da vam postavim nekoliko pitanja. E pa, Adžiću, bezobrazan si koliko si težak da ti kaže Mara Raketić. Pretpostavljam da od intervjua nema ništa. Fićo, ti znaš kako je to na selu. Ljudi pričaju, ogovaraju, gledaju ispod oka. Pa, znaš o čemu pričaju? Ne smemo da dopustimo da se Tereza nervira još oko ovoga. Razumeš? Ma nemojte, ljudi, molim, pa ne, niko neće saznati da je Tereza pokušala da se ubije od mene, niko. Tebi stvarno stomak uopšte nije porastao, da niste mene prevarila ništa? Šta lupaš, moja, šta lupetaš? Ma misli da hoćeš da se udaš samo zbog para, pa te proverava. Znate šta, ja sam svoje rekla. Ukoliko bude bilo problema, nisam odgovorna. Sa ovom ženom nešto nije u redu. Al sa mnom jeste. Zato gledaj samo u mene. Tu je neki novinar, Momčilo. Pa? Bavi se kriminalom i prevarama. Ne znam uopšte dakle je to. Jelo, nisam lud, na moje oči te isprosio. Pa znam da nisi lud, iako te zovu ludi spas. Zato nemoj da mi kvari želju i radi ono što najbolje. Još me nešto muči u vezi Mare, da ti kažem, znaš ti koliko je srce u moje Mare? Volko. Ali nema sreće u ljubavi. Reci, jel tako ili nije? A ti, ljubavi, kao da zaboravljaš da sam ja trudna. A kaži mi, molim te, šta je ovo? Šta će lišću kupati? Aha. Znači, to je rekla. Slušaj me, moraš sve da mi ispričaš. Veruj mi, jedino ti ja mogu pomoći. Naravno. Ko si, Roma? Pred poreznika, to ti se drina kune. Vidi kakva si, bre, gde ima dima, tu ima i vatre. A ti, Mileno, smrdiš ko stari jarac. Materinu, šta uradi? Majko, mila, pa kako ću sad bez dokaza? Nanu ti, naninu, pomozi, Bože, Gospode. Kako to sudbina nekako sve postavi na svoje neko mesto. O kakvom ti to mesto pričaš, ljubav? Pa što sad tako? Ja hoću da mi dete bude srećno. A ja hoću da moja ćerka bude srećna. Ali šta? Pa moraju naše porodice non stop da... Jel ne možemo malo da se ne gložimo, da se ne svađamo? Šta je sad bilo? Nije još gotov ples. Za mene je davno sve gotovo. Nit više pevam, nit plešem. Ja sam hteo da popravimo stvari zbog naše dece. Ljubomira, neke stvari ova glava niti zaboravlja, niti prašta. A ono drugo? Sve kako smo se dogovorili. Još samo da nam daju znak pa da krenu. Ništa se ti ne brini. Iznenađenje još nije ni počelo. Priča svoje priče, ja pevam ih. Kažu da mnoge liče na jeftin stih. Ali ima priča jedna, što samo moja je. A kažu, život ume svašta kriti. Nikad ne znaš ko će biti onaj koji će te voleti. I kad misliš da će sreća s nekim drugim biti veća, ne zaboravi. Kolo
sreće se okreće, danas hoće, sutra neće, danas jesi, sutra nisi ti. Život ide brzo teče, vratiti se nikad neće, ko ni mi. Kolo sreće se okreće, danas hoće, sutra neće, danas jesi, sutra nisi ti. Život ide brzo teče, vratiti se nikad neće, ko ni mi. Moja ljubavi. Ja ne znam šta je mene život učio, kad volet nisam sveo, a voleo, kad nisam tebe dušo, ja sačuvao. Rekao sam vam na početku naše priče da mala mesta kriju velike tajne. Sa velikim tajnama dolaze velike opasnosti. Evo te, ubij me ovo čekanje. Ajde, smiri se. Treba da nam jave tačnu satnicu. A ko je ta budala koja treba da nam javi kada krenemo, a? Slušaj, dečko, nije tvoje da misliš, nego da radiš, znaš? A ja hoću da radim, ali mi vi ne date, razumeš? Ceo dan blejim ovde ko neka majmunčina. Treba da nam jave tačno kada i onda ćemo da krenemo. Šta ti nije jasno tu? Evo je bolje ti proveri gde ti onaj rezervni konopac, da ne bude posle nisam. Ne zajebavaj se sa mnom. Ja nisam klinac. A nije da ovo prvi put radim, razumeš? Pa bolje bi ti bilo da ne sjebaš. Se vi zajebavajte samo. Ima pukne film da doja i muri, ima da popadate ko kruške. Sreća je često samo priviđenje. Jer opasnost je već tu i uskoro može biti kobna za onog na koga niste ni pomislili. Nama, svaka čast. Ovo je bio divan gest. Stvarno. Ej, a šta bi sa Simoninim plesom? Ma nema pojma za taj ples. Hajde, on te prvo ludi Boža pusti ono kolo, onda ona neka budala pustila sentiš kad smo podelili pare. Ma ne dolazi obzir kakav ples. A dobro, sve bi bilo još bolje, samo da nije bilo novinara. E, o tome ćemo mi posebno da razgovaramo. Majka, nemoj da brineš o glupostima, molim te. Najvažnije je da si ti pomogla ljudima. Oni ti to nikad neće zaboraviti. Ma. Majku. Svima si pomogla. Dala si koliko si mogla. Znam, sine, a šta ako nekom nisam dala dovoljno? Šta? Hej, bre, pa gledam ove ljude, pa to tuga i sve mislim, moja Maro, i ti bi ovako da ne bi one sedmice. A da vam kažem nešto, majka. Majka bi za vas dvoje i molila, i prosila, i sve što treba. Da znate? Luda majka. Luda, ne, mama, nisi ti luda. Mi treba da budemo srećni što smo tvoja deca. O, ljubi vas, majka, evo si. Jesi, Maro, kraljice. Spasite moje srećne ruke, Bože, spaso što mirišeš na rakiju. Ja uvek kažem da ne bi meni mog spase. Ništa od ovoga ne bi bilo. Ma, dobro, Maro, pusti sad to, nego ti da častiš, pošto si rešila da priženiš sina, ali tako, Bojana? Pozdravlje. Pozdravlje tebi. Brate moj. Smiri se, već nas ljudi čudno gledaju. No, toliko me nervira. Sad je u tri koraka skočite ovo i ja. Prestani. Dobro, dobro. Ponašaš se ko razmaženo deriš. Ja razmaženo. Ide baš puno ljudi, a? Zdravo, sine. Šta ti je, tata? Izgledaš kao da ti je pritisak 200 sa 180. I veći, ako mene pitaš. A šta se desilo?
Desilo se to da je Nenad Avramović došao u mesnu zajednicu. I sad tvoj otac ludi jer misli da mu je Nenad uzeo mesto. Pa ti to izmišljaš. Ja izmišljam, ja? A izmišljam li i to da si mesec dana bio besan kad je ovaj postao odbornik, a ti nisi? Sine, sine, ne gledaj tamo! Mamo, gledaj, ispašće da ga ogovaramo. Mamo. Koga ogovara? Čovjek je vrhunski doktor. Ja bih volao bi da radim sa njim. Čuš ti, čuš ti ovo? Pa rođeni sin me zajebava. Božedare, niko te ne ugrožava. Pogledaj ga. Ne, pogledaj ga, da ti kažem, pogledaj. Čovjek razgovara sa ljudima, cijelo večer sa Danicom. Šta te to muče, majke ti? Bože, zašto mi ne pomogneš? Zašto? Zašto? Što ležiš tu? Ej, pa nisam htio te budim. Dođi. Sedi. Sedi. Skuvao sam ti super supu. Možeš da jedeš nešto. Andrija. Nisam gladna. Tereza, ajde, molim te, pomozi mi. Makar malo, molim te. Moramo da razgovaram. Ne, prvo moraš nešto da pojedeš. Ozbiljna sam, Andrija. Pa ja sam ozbiljan. Kad si poslednji put jela jebote? Pre dva dana. Dali su mi infuziju. Pusti infuziju. Kad si poslednji put jela onako da jedeš ko čovek? Andrija, ne znam kad sam zadnji put jela, ali isto tako ne znam kad sam zadnji put bila iskrena. Molim? Lepo ti kažem da moramo da razgovaram. A bre, Dano, što tebe izvata onaj odbornik? Kaj svidel? Ja tela da bude malo gospođe kad on drpaj, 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 nikako da stane, bre. A videli kako je Elisaveta spoji mene i Ljubu da plešemo? Kukala mi majka. Joki, nisam videla, a videla sam i kako si pobegla, a posle morala ljudima da objašnjavam da su ti prokrvarili žuljevi na nogama. Pa ti si moja drugarica. Slušaj me, Dano, samo da nađem sina i da ga spasem. A onda odasmo ti i ja. Negde, ali same. Samo ti i ja. Buljarice. O, seljanke u Buljarice. U Grčku, ko gospođe. Krčku, a normalno. Krčku. Te, Maro, očekaj, onda moram da sredim frizuru, a se slikam za pasoš. E, slučajno nemoj bez frizure. A ti, molim te, pa operi kosu da se slikaš za pasoš. Što si bezobrazna. Mi uskoro završavamo. Hoćete nešto da popijete? Pa može, dva piva. Hvala. Lovon. Jeste. Vi nekog tražite? Izvoli. Nisam smela da nanesem toliko bola tebi i Ognjenu. Stvarno ne znam da li možete da mi oprostite. Šta pričaš dobro? Ej, šta pričaš dobro? Kako da ti ne oprostim? Pa ti si naša, moramo ti oprostiti, tako? Redu, bre. Ja samo nisam mogla da se oduprem tom osjećaju da je sve postalo nevažno. Samo sam htjela da me nema. Dođi, dođi. Nisi ti ni prva, ni poslednja koji se to desilo, veruj mi. Izvini, Andre. Izvini, molim te. Šta ti je, sve u redu? Gotovo je to sve. To je sve za nama i idemo dalje, ali tako? Razumeću ako više ne možeš sve ovo da podneseš. Juš, hajde, bre. Šta pričaš da ti? Opet te gluposti, molim se. Ti si moja ljubav. Jedina. Jasno? Pa čak i ako doveka budem slepa. Normalna stvar. Samo što ćemo da se potrudimo da sve bude dobro. Da ti budeš dobro. Važi? Važi.
Baš mi je drago da si ostao. Zvuči kao da mi tražiš broj telefona. Ja sam dama. A znači nećeš? Treba ti meni da tražiš broj, a ne ja tebi. To tako ide. Misliš da pola ovih ljudi ovde nije htelo broj Marine ćerke? Jel znaš ko su ona dvojica na šankuru? Šta gledaš u druge ljude kad sam ja pored tebe? Ozbiljno ti kažem. Ja tebi. Šta pričaš, nema nikom. Bili su ovde majke. Ne sad da struje. Govori Boža, predsjednik mesne zajednice. Molim vas, ljudi, samo mirno, bez panike, ostanite na svojim mestima, evo. Proverit ću šta je sa strujom. Pustite me! Pusti me, majka! Moramo, bre, stani da se opereš, bre! Što od mene, bre? Stani da se opereš, stani ruku! Stani ruku, iža! Da pluješ, bre! Što je jedna, uču unutra, bre! Ajde, ti razbije glavu! Kuć koji je! Ulazi, bre! Ulazi! Ajde! Vrata! Ajmo! Ajmo! Kreći! Gordana! Moj! Smiri se malo da ne vidiš kako izgleda kada i ja popizdim, razumeš? Sve ću tu uradim. Sve. Daj sad malo učuti, ali može? Šta ćemo dalje? Dobre, ćeš da nam kažeš već jednom, a? Njena sudbina je sad u mojim rukama, jasno? E, moja Gordana, kada ćeš naučiti da se naivno skupo plaća i da se loše stvari ne dešavaju drugima, nego nama, sada i ovde? Molit ću se za tebe. Jesi ti to zaslužila? Molit ću se šta god da se desi. Ne znamo šta se dešava sa Gordanom. Znam. Ali celu noć smo proveli ovde, šta ako je posle. Molim te, ubedi je da krene kući. Mama. Ajmo do kući. Kakve kuće? Ne dolazi u obzir. Šta će kuće? Kako su baba i deda? Dobro su mi. Mogu da budem. Maro, ajde uzmite nešto da prezalogajte. Čisto... Pute, Leno, kako da jedem? Kako da jedem kad ne znam ni gde mi je dete, ni da li je živo, ni... Pa kad bila je policija, oni su uzeli one
podatke. Kakva policija? Ona dva picoperca, pa je to policija, majku mu jebem. Maro, inspektori će doći popodne, ja sam se čula s njima, on je traž. Imamo bombu, imamo važnu vest. Ma ne, stvarno ti kažem. Kidnapovali su ćerku dobitnice lotoa. Oteli su Gordanu, ćerku Mare Raketić, žene koja je dobila na lotovu. Samo nemoj nikome da kažeš ništa. Jer nije ti ovo Beograd, pišem vest, pratit ću šta se dešava, a ti samo nemoj da objavljuješ to. Smiri se, Dušane, molim te. Jo, Bože. Polako pozvuće ti. Ja nisam znala šta bi vam drugo donela. Hvala ti, čero, pusti to. Ima li kakvih novosti? Ne. Jesu javili nešto? Čute telefoni ko da je rat. Hej! Sirota moja, boca. Reču ti. Bože, pa šta smo ti skrivili, Bože? Pa ne bogoradi, Dušane. To nam je jedina nada. Evo tako celo jutro, ja se plašim pozliče. Da bi, malo pre si otišao. Ona spava. Spava, šta se desilo? Javio mi je Filip da je sinoć u mesnoj zajednici kidnapovana Gordana. Čekaj bre, kako kidnapovana? Pa ovo je selo, ovde se to ne dešava. Pa možda, ali oni su jedni od najbogatijih ljudi u Srbiji, a to svi znaju. Ajde, neka im je gospoda pomoć. Da. Nedane, nisam stigao da ti ispričam. Tereza je sinoć došla do mene i plakala je puno. I ne, sve u redu. Shvatila je da je pogrešila i izvinila se. Stvarno? Mhm. Ali jako je osjetljiva i slaba. Zbog toga bi trebalo da je poštedimo svega ovoga. Razumeš? Jel ti to tražiš da ja lažem svoju sestru? Ne, ja zahtevam da je ne potresiš. Inače možemo direktno na psihijatriju da je šaljemo. Ne znam, to želiš? Ste vi još uvijek lopi? Majka nije htjela da ide kući. A ostali, gde su? Gde su? Oterala sam ih kući. Ko će meni sada pomogne? Ko? Ajmo po selu da tražimo. Hajde. Ima i praznik šupa, i kuća, i štala. Pa možda je tamo negde. Ma ne, ako mene pitate, mislim da je najpametnije da policija to odradi. Šta ako se vama nešto desi? Ajde, idemo. Ajde. Ja ne mogu više, poludeću ovdje. Auto mi je ispred. Čuvaj se, sine! Idem i ja sa vama. Ti si već onaj novinar? Jes. Ali sad je mnogo važnije što sam ja jedini koji je video kola u koje su je strpali. Hajmo. Hajmo. Čuvajte se! Maro, plašim se za njih. Ti ljudi su jako opasni. Pa nemoj, rekla sam, smiri se, Dušan. Evo, zvala sam Filipa malo čas, rekao mi je da će uskoro doći. Možda bi bilo najbolje da mu da nešto za smirenje. Da, to bi bilo. Kako to je otmica, otkud sve to sad od... To su te proklete pare i prokleti dan kad smo ih i dobili, eto, to ti je to. Čuti, molim te, čuti. Neću da čutim, istina. Istina što govori. Prestani, molim te, nemoj biti o parama. Neću, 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 neću,
Dušane! Srce! O, boli! Kao da me... Nož! Rilja, nože! Jel vas tupo boli ili oštro, Dušane? Ne znam, kao da je ovde nešto... Dignemo noge, ja hoće li mu biti dobro? Mara, Danica i ja smo razgovarali. Nije šta ste odlučile. Šta da radim, gde da idem, koga da slušam. Maro, ne ljuti se na nas, pa mi je ovo samo za tvoje dobro. Dokle, bre, Dano, više, dokle? Šta sam ja Bogu zgrešila da me ovako kažnjava? Pa šta je moje dete bilo kome uradilo? Sve ste u pravu, ali ta pitanja vam sad ne pomaže. Ma ništa meni više ne pomaže. Da mi je samo da je nađu živu i da se onda zakopam u zemlju, da bela dana ne vidim, da ova nesreća više stane. Ama ne seri, bre, ženo, hoćeš da te istamburam sada. A naći će je, Maro, evo, ja ti obećavam, naći će. A šta ako je ne nađu? Ne brinite, bit će sve kako treba, bit će sve. Ajmo polako da se smiri, polako, ajmo. Polako. Ju, kako? Polako. Čekaj. Ju, kako. Polako. Dišam. Oče, jel mu dobro? Jel, doktor, jel mu dobro? A Filipe, jebote, reci nešto! Pa kad bih nešto čuo, možda bih i rekao, ućutite! Kako šta ću? Šta li mali? I? Jel su se javili? Gde su Mara i Bojan? Ne znam. Stvari stoje ovako. E, polako, evo, zvaću sad hitnu pomoć. Polako, samo polako. Pa kako polako? Pa vidi ga, pa kako polako? Ne. Dušane, ljubavi moje, izdrži, molim te. Izdrži zbog mene, zbog naše ljubavi. Pa ti znaš da ne mogu bez tebe, Dušane. Ja ću ti, molim te, ne lupet. Ja samo bih htjela da mi se rešiš. Ljubavi. Jeste videli nešto? Ne, sve što javim. Ništa. Damo, čekaj. Ma znam ja šta ću. Znam, ja ću je naći. Naći ću je, pa makar mi ovo bilo poslednje. Jesi, pošlao ćeš i ti glavu da izgubiš. Majka, molim te, smiri se. Sve smo pogledali, sve. Ma izvini, sine, jebi ga i ja. Ne znam više šta ću sa sobom. Izvinite što se ja ovako mešam, ali iz iskustva znam kako stvari funkcionišu. Kako? Znamo da je nestanak struje direktno povezan sa otmicom. Znamo da je sve bilo spremno. Što znači da je neko ovo dugo i dobro planirao. Ko? Mi svima dajemo, nikom ništa nismo uzeli. E, možda u tome i jest problem. Izvinite, ali imamo loše vesti. Nije Valda. Da li ste je našli? Upravo to. Nismo je pronašli. To su loše vesti. Izvini, Ljuba, izvini, molim te. Ništa. Jedino je važno da je živa. Ja samo to hoću, da je živa. Veruj mi da će ona da se vrati zdrava i prava. Znam to. Nemoj da me pitaš kako. Pa znam. Hvala ti, Ljubo. Hvala što pomažeš. Gospođo, izvinite, imam za vas dodatna pitanja. Šta sad? Pa već sam rekla sve policajcima. Znam, inspektori kriminalističke policije su krenuli prema vašoj kući, ali nama treba još detalja. Sve porodice su otišle kada je Gordana bila kidnapovana. To je loše. Trebaju nam svedoci koji su nešto videli. Ja sam video. Gospodo, ovaj ovde čovek je novinar. I on pretraži materijal za priču nego bilo šta drugo. Šta pričaš ti, Jelena? Ovaj čovjek nam je pomogao. Ja sam video lica otmičara. Ako bih vam pokazao sliku, da li biste mogli da ih prepoznate? Naravno. Jasno sam ih video. Ja
Dajte mi vodu, molim vas. Čuti. Šta hoćete od mene? Čuti kad kažem. Jel pare? Moja majka je Mara Rakitić. Slušaj. Daće koliko god tražite. Ona je dobila sedmicu igre na sreću. Sve će vam dati. Stani. Stani! Tata, da meni niko ne kaže da ti je loše. Ma dobro, dobro mi je, da sad mi je bolje. Smlavio ga umor. Hvala svetom, mili, pridigo se brzo. Moramo nekako da se zahvalimo onom detetu da nije došao, šta bi bilo? Koji je onaj izgodnjikavi doktor? Jao, da će Bog da dođe opet kakav, ja? Pogan jezik, džavolji i poslije. Maro, da ti tvoja Drina sipa malo čaja da se smiriš, a ti se... Imali još nešto da se desi? I gde je ova policija? Ja ću stvarno da unajmim one privatne detektive i daću im para koliko god traže. Polako, hoću Boga mi. Polako, Maro, nije prošlo još ni 24 sata. Ma šta 24 sata? Pa meni je ovo oko 24 godine. Ej bre, izludeću od brige, izludeću. Ja znam, sve znam. Ali lepo sam vam rekla šta mislim o tom. A šta? Da, gde Elena tvrdi da će tamo Gocu da drže ko malo vode na dlanu zato što hoće pare od nas. Pa to nam je jedina nada. Da. Nažalost, ovo nije jedini slučaj da kidnapuju decu bogatih. Ali istina je da do sada niko nije stradao. Gazdarice, stigla policija. Ajde. Uvedi ih odmah. Imali kakvih vesti? Ma jok, Boja mi uopšte ne odgovara. Mnogo sam se bio uplašio. Mnogo. I ja isto. Ali mi smo, hvala Bogu, dobro. Dobro, da. Pa, moglo je da bude i drugačije. Zamisli, ne daj Bože, da su tebe kidnapovali. Zašto bi mene kidnapovali? Zašto? Zbog para. Ti si buduća Bojanova žena. Ali misliš da imam razloga da se bojim? Ne, sad je to gotovo. Dobili su šta su hteli. Mislim, dobit će. Vanja, kad završiš, dođi posle. E, idem da spavam, umorna sam, ali da znaš da ću da se zaključam za svaki slučaj. Da ti kažem, samo da ovaj stres ne utiče na bebu. Nemoj ništa da se brineš, tata, to je mali Rakitić. Hajde. Dobro večer, vi ste Mara Rakitić. Dobro večer, ja sam, izvolite. Izvolite. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Jeste li za neko posluženje, neko piše, nešto? Hvala. Hvala. Ništa. Evo ja došla da vidim ili ima šta novo, a? Sedi dan upored mene, dođi. Dobro večer. Dobro večer, dobro večer. Dobro večer. Pre svega da vam se predstavim, ja sam Gavrilo Đudović. Viši inspektor, ovo je moj kolega i pomoćnik Anđelko Carević. Vas nema celi dan, a mi vas čekamo ko zapete puši. Dobro, mama, pusti sad. Tu su ljudi. Normalno je da se ljutite, imate i razlog, ali ne treba da se ljutite na nas. Slučaj ste prijavili, policija traga za Gordana. Gospođo Rakitić, šta se zaista dogodilo u mesnoj zajednici? Izvinite, majko, molim te.
Mislim da je bolje da ja to ispričam. A vi ste sin, tako? Ja sam sin, jeste. Bojan Raketić, ja sam stariji brat Gordane. Moj sin. Zoli? Dakle, ovako, bilo je puno ljudi. Ovo je malo mjesto, mi se svi znamo. I tada je već bilo malo kasno i onda su ljudi počeli da se razilaze, jel? Jeste, i onda je... Onda je nestalo struje i... U tom mraku ja sam samo čula glas mojeg oca kako me doziva, mama, mama, ja sam pokušala da vidim gde je, da ona je čula sam, pustite me, pustite me, i to je, ja sam stvarno pokušala. Mama, molim te. Jes, pa šta, tako je bilo, kako Mara kaže? Ja mislim da je to zbog novca. Svi znaju da smo dobili premiju. Evo, tome se svi slažemo. Ovo je klasična otmica zbog iznude novca. Treba će nam spisak svih ljudi koji su bili imam tamo. Imam ja spisak, ne brinite. Evo, Elena. I šta sad? Ništa sad, trebamo da čekamo da nam se jave. I moramo sve da bi se ispitalo. A dobro bre, kad si planirao da nam kažeš da je Keva milionarka? Šta vam je, sve u redu. Biće vam plaćati. Ne, ne. Ako je Keva poznata, ovo će da završi u svim novinama i na TV-u. Jesi ti lud, bre? Ćeš ti da mi smestiš? Ha? Ćeš stvarno ti da mi smestiš? Odrasli smo zajedno, jebote, si normalno. Smo bili tamo u selu, pa provalit će nas seljaci i jebat će na majku, bre. Znaš šta? Duplo. Da, duplo. I za mene i za njega duplo. Da možemo da pobegnemo. Ne može duplo. Dobit ćete dogovor, jasno? Šta bre, ne može? Duplo. Kapiraš? Ili će nekom da ode glava? Kapiraš? Ovo je jedna od onih situacija u životu kada je najbolje da ćutite i gledate. Jer ono što očekujete, toga neće biti. A mene celo selo voli. Pa neka te i vole. Jedino ja te cenim. Stvarno? Našli ste vozilo. To vidiš. Vidiš. A, dobro. Dobro. Šta je? Koja je sobija na ljiga od novinara? Odmah vi recite! Znam, pogrešila sam. Ali moram da živim. A ovo ovako, kad pratite svaki moj korak, pa to nije život ovdje. Šta si mu ti rekao? Vanja, da ti kažem, meni najmanje odgovara da te nemam ovde. Sad kad imam ovoliku gužbu, ali kad je pitao doktor, ja sam, morao sam da te pustim. Halo. Policija? Saslušajte me, molim se. Našli su neki trag, po žuri patrola je krenula, pa da idemo... Jeste je našli? Idem i ja. Jesi siguran? Siguran? Krećemo odmah. Čekaj, jesu našli gocu?